O tebi neću govoriti ljudima. Neću im reći da li si mi samo poznanik bio. Ili prijatelj drag. Ni kakav je. Ni da li je u našim snovima i žudima dana ovih ostao drag. Neću im reći da li iz osame žeđi, umora, ni da li je ikada, ma koji od nas drugo volelo, niti srce naše da li nas je radi nas ili radi drugih kad god volelo. Neću im reći kakav je sklad. Oči naše često spajao u sazvežđe žedno. I da li sam ja? Ili si ti bio rad da tako bude? Ili nam je bilo sve jedno? Neću im reći da li je život ili od smrti strah spajao naše ruke. Ni da li zvuke smeha voleli smo više od šuma suza, neću im reći ni jedan slog jedini. Šta je moglo? Ni da li je moglo nešto da uplete i sjedini duše naše kroz čitav vek? Ni da li je otrov ili lek ovo što je došlo onome što je bilo? Nikome neću reći kakva se zbog tebe pesma događa o meni večito. Da li opija toplo kao šume naše s proleće? Ili tiha i tužna ćuti u meni rečito, o, nikome neću reći da li se radosna ili boleća pesma događa u meni. Ja više volim da prećutane odemo ona i ja. Tamo gde istom svetlošću sja i zora i noć. I da, tamo gde su podjednako tople i sreća i bol živa, tamo gde je od istog večnog tkiva i čovek i njegov san.